Deca iz vrtića Crvenka pa Borović u vrtiću Prvomajski cvet, a deca iz vrtića Zmaj u vrtiću Lane. Mališani iz jaslenih grupa iz vrtića Lane biće smeštena u vrtiću Bambi. Srednja i starija vaspitna grupa iz vrtića Bambi biće smeštene u vrtić Lane. Svi zaposleni u ustanovi koji počinju da rade obavezni su da se testiraju na eventualno prisustvo virusa korona danas i sutra kako bi rezultati testiranja bili poznati pre početka rada ustanove. Danas su dezinfikovani svi objekti ustanove. Roditelji su u obavezi da prilikom povratka deteta u prečkolsku ustanovu dostave potvrde za oba roditelja da poslove obavljaju u sedištu ili drugim poslovnim jedinicama poslodavca. Preporučuje se roditeljima da kod kuće ostanu deca sa hroničnim bolestima i deca čiji roditelji ili zakonski zastupnici, odnosno ukućeni, imaju hronične bolesti. Svakodnevno pre polaska u vrtić roditelj ima obavezu da detetu i sebi izmeri temperaturu. U slučaju povišene temperature dete ne dovoditi u preškolsku ustanovu i o tome obavestiti vaspitača. Prijem deteta u preškolsku ustanovu je uz potvrdu nadležnog pedijatra koja nije starija od sedam dana da je dete zdravo i da je uredno vakcinisano. Roditelji prilikom dovođenja dece ili odlaska iz ustanove nose zaštitne maske i rukavice i zadržavaju međusobnu udaljenost od dva metra. Prijem dece je do osam sati. Iz prečkolske ustanove mole roditelje da decu dovode na vreme imajući u vidu postupak prijema, odnosno trijaže. Gradski štab za vanredne situacije u svom zaključku navodi da je u cilju prevencije širenja virusa potrebno pojačati higijenski nadzor u ovoj ustanovi uz primjenu mera distanciranja i dezinfekcije. Pre početka rada treba oprati, čistiti i dezinfikovati prostor, pribor i opremu i provetriti prostorije. Potrebno je obezbediti dovoljne količine lične zaštitne opreme, sredstava i pribora za čišćenje i dezinfekciju. Na ulazu u svaki vrtić treba postaviti dezobarijere. Obavezno je pranje i dezinfekcija ruku prilikom ulaska u objekat i pranje ruku dece pri prijemu u ustanovu.